Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ima jedna stara pesma, sad mi je pala na pamet, a ide Aj berem grožđe, biram tamjaniku. Hoćemo da je zapevamo sada. Ajde, Vičko! Aj berem grožđe, biram tamjaniku. Zoro, zorice. Aj berem grožđe, biram tamjaniku. Oj, zoro, zorice. Domaćini Spasići vekovima slave prirodu i ono što daje župa. Na ovoj čarobnoj zemlji, vrednim i upornim radom i uz neograničenu količinu ljubavi, proizvode neka od najboljih srpskih vina. A sada vas pozivamo da upoznate i seosko-turističku ponudu vinarske kuće Spasić iz Aleksandrovačke župe. Uživajte! Za one koji dolazi iz Beograda, do vinarije Spasić u selu Tržac stiže se autoputem E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja Pojate i dalje Moravskim koridorom do isključenja Kruševac-Zapad. Na kružnom toku, pre ulaska u centar Kruševca, nastavite u smeru ka Aleksandrovcu, sve do putokaza udesno za manastir Drenča. Odatle vas čeka još 5 km obeleženog puta za današnje odredište, gde ćete sa desne strane ugledati parking. Vinarska kuća Spasić udaljena je od Beograda 232 km, a našoj ekipi je trebalo nešto više od 2,5 sata vožnje. Posle 6 godina emitovanja, najzad dođosmo u Aleksandrovačku župu i to još u sam centar vinarstva i ruralnog turizma kod porodice vinara Spasića. Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli po divnom jesenjem danu u vašem vinskom carstvu. Domaćine Milane, da vas zamolim da nas upoznate sa porodicom. Evo, mi smo porodica Spasić iz vinarske kuće Spasić. Pored mene je supruga Marijana, sin Nikola i sin Aleksa. Imamo još jednog sina Veljka, ali on je trenutno u školi, tako da opravdano je izostaje. Najlepše je što imate naslednike, ovu mladost koja je već uključena u poslove. Pa da. I bit će nam danas glavni sagovornici. Pre toga da vidimo šta nam je vaša supruga iznela za dobrodošlicu. Evo domaći med i domaći vinjak. Za posluženje. Domaći? Da, domaći. A tu su i primjerci grožđa. Jeste, tamnjanika i prokupac. Najlepše od Aleksandrovačke župe. Da se poslužimo. Uvek volim da se zasladim na početku. Suština prirode u jednoj kašičici. Bagre. Za nas iz grada koji živimo u smogu ovo dođe kao lek. Jeste. Koliko rekoste da je star vinjak? Pa ovo je punoletan. Punoletan. Momci, vi ste takođe punoletni. Ajde, izvolite. Možemo da nazdravimo. Domaćine. Dobrodošli vi nama. Bolje vas našli. Živeli. Živeli.
Kada budem pravio top 5 dobrodošlica u našem serijalu, vi ćete se sigurno naći na toj listi. Vinjak je, Bože dragi, To je Božji dar. ne da se opisati. Kakvo li je tek vino? Ajmo da vidimo. To ćemo posle smeštaja. Nikola nestrpljivo čeka da nas povede u obilazak smeštaja za goste. Da, izvolite. Pratimo te. Nikola, da vidimo da li ste ti i braća dobro podelili zaduženja. Tebi je pripao smeštajni deo, pa nam reci koliko imate jedinica i broj ležajeva. Pa ukupno imamo 12 jedinica, broj leževa je ukupno oko 30 i to je raspodeljeno na 4 apartmana i 8 soba. Ova vrata obećavaju raskoš, pa da ih što pre otvorimo. Hvala, dobrodošli. Ovo je jedan od naših apartmana. Ovde možemo da smestimo ukupno 5 ljudi. Tu su kreveti na rasklapanje, koji su ovako spremljeni kao obično za sedanje u toku dana. Ovo je dnevni boravak. Da, tako je napravljeno, da. Može da se preuredi i u spavaći. Da, to je bila ideja. Sviđaju mi se ovi natpisi koje sam video i u hodniku. Šta kaže? There is always time for a glass of wine. To je ideja moje majke, ovi svi natpisi i stvarno baš krasi sobu. Korisne poslovice. Jako ste lepo sredili ceo ambijent. Nov je. Baš je komforno i opuštajuće, posebno za vinske ture. Pa da, cijela ta priča oko vina je za uživanje. Tako da nije fora da bude zgužvano, više za opuštanje. Obezbedili ste i TV i internet za one koji tako uživaju. Da, da. Kako se greju apartmani? Tokom zime imamo grejanje na koto, tu ovde na mašini ima i hlađenje u toku leta, tako da skroz je opremljeno. Imamo i spavaći deo. Šta nas tu čeka? Ovde imamo i, u većini soba imamo i bračni krevet sa svom opremom koja je potrebna i za maksimalnu udobnost. Jednostavno, ali s ukusom i velikom dozom komfora. Da pokažemo gde gosti mogu da se osveže. U svakom od jedinica imamo i kupatilo koje je opremljeno, kao što vidite, tuš kabinom, lavabo, WC šolja, sve osnovno što bilo kome bi trebalo. Baš ste ga skockali. Ima baš sve što je potrebno. Ako nešto zaborave. Da, da. Kao što vidite, u ponudi pored apartmana imamo i ove jednostavne jedinice koje imaju samo bračni krevet, uglavnom rezervisane za parove. Prvo dođu u ovu sobu, pa dogodine uzmu trokrevetnu. Vidjet ćemo možda. Što da ne? Taman ste ovim detaljima upotpunili romantiku, a vinarije su same po sebi uvek romantične. Kupatilo je ovde pored. Da, kao i svim ostalim jedinicama, tu je sve od opreme, sve što je potrebno. Dizajn je besprekoran. Jednostavno sve što je neophodno i sve što je potrebno. Taman sam malo prepomenuo sobu sa više kreveta. Da, 3 single ležaja za ostale tipove raspodeljenja gostiju, tako da za svakog ima nešto. Ovo je praktično i za poslovno putovanje. Da. I za grupu prijatelja. Da, da, uglavnom je to slučaj, da. Nikola, stvarno vam je smeštaj baš po meri gostiju vinskog turizma. Da li su i cene takve? Pa za jednu odraslu osobu za noć je 2350, u šta je uključena boravišna taksa. Da li se cene koriguju u odnosu na neke duže boravke? Pa da, može. Imamo uglavnom popuste ako neko odluči da ostane malo duže. Kako ste osmislili cene za najmlađe goste? Za decu je besplatno uglavnom. Divan gest. Vi nemate ugostiteljsku ponudu, ali sarađujete sa izvrsnim restoranima. Gostima ste na raspolaganju cele godine. Kablovska je tu, a ko hoće da radi iz vinarije, ima i dobar Wi-Fi. Da, što je verovatno bio slučaj za dosta ljudi. Imali smo slučaj da neko ostao malo duže i radio sa laptopom tu od kuće. I uživa u vinima. Da, kad tad. I reci mi, ko su vam do sada bili najčešći gosti? Pa, za sada je situacija da uglavnom, ako ima neki događaj u blizini, da su tu stanuju ti gosti, ali dešava se isto da čisto povodom vinskog turizma dođu gosti, da li je to grupa koja napuni ceo smeštaj ili grupa od 5-6 ljudi.
uglavnom, dešava se, pola-pola je raspodeljeno. Evo, sad smo došli do Aleksandrovca. U Župi ima jako puno dobrih restorana, jako puno dobrih, ali jedan od je ovaj restoran Ambijent, od braće Neše i Peđe. I evo, doveli smo da vas upoznamo sa njihovom kuhinjom. Nećete se razočarati sigurno. Izvolite. Domaćini nas već očekuju. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. Prvo želim vam dobrodošlicu, da se lepo provedete u Župije. Što se tiče nas, restoran je porodične priče, što će i sami da se uverite. Nešto se već krčka. Za dobrodošlicu, naravno, evo, za vas smo spremili, znači danas posebno je... Pa šta je ovo, gospode? Kupus na župski način. Pa hoćemo li? Nego šta? Ajmo, izvolite. Mirisi na ulasku obećavaju gastroludilo. Tako je, izvolite. Ne čeka nas švedski, već župski sto. Tako je. Video sam natpis najbolje od župske gastronomske ponude. Tako je. Hajde da predstavimo šta je sve izneto. Znači, domaći specijaliteti od, ne znam, 2 vrste proje, domaća gibanica, pečene paprike, domaće suvo meso, domaća slanina, koja se radi, znači, ovde kod nas u Pušnici. Jao! Otkrivate nam strogo čuvanu tajnu ambijenta. Inače, radi se, znači, po staroj recepturi. Meso odležava, znači, 24 do 40 časova u posebnoj marinadi, pa ide na dimljenje, znači je. Inače, radi se svakog dana. Za vas smo danas spremili, znači, dimljeni vrat, kotlete dimljenog vrata i posebno, znači, marinirani sveži paufleke. Ili župski adidas, što bi rekli, u prevodu je. U nastavku vidim grčku salatu, selekciju pršuta kao i domaće čvarke, a slede i pravi delikatesi. Tako je, to je jagnjeća drobica. Sprema se od skrame, crevca i džigerice. I uz to se preporučuje, znači, pavlaka, ide kao dodatak je. A onda i paleta sireva, kravlji, koziji, kačkavaj, domaći kajmak i paprika u pavlaci. Da probam kockicu ovog kozijeg. Ali ima aromu majko mila. Bilo bi dobro da mu pridodam i domaći čvarak. Evo, ovaj najmesnatiji baš se nameće. Kako izgledaju domaći čvarci. Tako je. A na župskom stolu su još i kisela paprika koja se sprema na poseban način i domaći paradajz u kapreze salati. Brat Nenad preuzima priču o glavnim jelima, a tu nas prvo čeka riblji specijalitet. Riba je iz Pleša, sa reke Rasine. Danas smo jedan mali deo našeg asortimana spremili za vas, to je sa roštilja. Na početku imamo ovde, to je sveži svinjski pauflek, posebno mariniran. Sa drugog kraja imamo dimljeni vrat, takođe posebno mariniran iz naše sušnice. I ovde u sredini danas smo spremili... Jesu li to uštipci? To jesu uštipci, ali to je posebno, to je 100% teleće meso, ako me razumete. Idemo dalje, znači danas na meniju smo pripremili mladu prasetinu, takođe se peče na naš župski način. Kao bajadere. Tako je. Al župske. Kolega, jel vidiš ovo parče? Ko zna, zna. Dobar izbor, a? Kako sam ga odmah spazio. Da vide gledaoci šta se ovde dešava. Brate Nešo, pa ovo je primjerak za muzej. Topim se kao ova prasetina. Izvolite. Da je probam, pa da se istopimo zajedno. Kako je dobro. Ma ovo nije normalno. Braćo Milošević, šta ste ovo napravili? Ovo je samo jedan mali deo naše... Koji smo za danas izdvojili za vas. Da sada napravimo pauzu jer nas čeka vinska tura kod Spasića. Tako je. Pa da spojimo magiju njihovih vina sa specijalitetima Aleksandrovačke župe u ambijentu. Kažu da je u vinu istina, a najlepšu istinu o uživanju spoznaćete upravo u vinariji Spasić. Zato što pre okrenite broj za rezervacije koji je pred vama i iskusite čari Aleksandrovačke župe.
Vredni ljudi župe, dobar dan vam želim. Dobar dan. I srećna vam berba. Hvala ti bio srećna reč. Evo Milane, privilegije je započeti vinsku turu u vinogradu u sred berbe. Ovo je naš najradosniji i najlepši trenutak kada ubiramo plodove našeg rada. Eto, to je berba. Znači, trenutno se nalazimo u jednom našem reprezentativnom vinogradu Tamjanike, odakle uglavnom radimo premium vina. Grožđe je ove godine fenomenalno, potpuno je sazrelo i ide berba. Sjajno. Šta sve gajite u ovoj blagodeti? Pa nama je osnovno proizvodnje Tamjanika, a pored Tamjanike radimo i Rskavac. To je u stvari Prokupac, staro ime za Prokupac. Neke nove sad zasade smo zasadili Burgundac i Jagodu. To tek treba da očekujemo da dođe na rod i da spustimo u promet. Zašto je župa toliko pogodna za vinovu lozu? Pa mogu slobodno reći da je župa postupljena Tamjanike i Rskavca, to je Prokupca. Ovdje se širilo na kraju kraja u ostatku Srbije, ali šta je ovdje specifično za župu, to je ta posebna klima koju mi imamo u odnosu na ostatak Srbije. Prije svega moram da naglasim da smo okruženi sa 4 planine, a to je Jastrebac, Kopaonik, Željin i Goč. Tako da mi smo praktično na nekoj kotlini i tu su neki posebni klimatski uslovi koji vrlo pogoduju proizvodnji grožđa i vinogradskoj, znači toj priči. Šta je još isto jedna velika prednost župe, a to su hladne noći, što jako pogoduje grožđu da se ohladi, znači da sačuva taj aromatski kompleks, jer sve što osjetite u vinu, to u stvari ide iz pokožice. Ta pokožica kad je, ako ceo dan je na suncu i celu noć je toplo, to ode. U ovom slučaju se sačuva. Sačuva se na neki način zato što su te noći hladne. Tako kući, tako rano, ko me čeka tamo. Nemam drage da me čeka, kraj me karušeka. A ja pijem svake noći, važna ina svima vama svima. Aleksa, stiglo je grožđe u vinariju. Da, evo, konačno. Ima specifičan miris. Da, to je Tamjanika. Prava župska. Velika je privilegija gledati ceo ovaj proces. Da, eto, sad to grožđe, naravno, sve prvo izmerimo, pa ga hladimo u hladnjači koji je tamo iza vas. I tek posle hlađenja ide na presovanje. To je naravno da bi se očuvalo to grožđe što više, da bi što manje vinobrana koristili, nekad skoro uopšte i bez. Ko se iole razume u vina, zna da je ovo proces koji mora brzo da se odradi. Da, tako je. Ovde smo stigli do prve faze prerade. Da, tako je. Tamjanika iz naših vinograda sada ide na presovanje. Evo vidite, ova godina je vrlo dobra, grožđa ima dosta i kvalitet je fenomenalan. Evo, kao što vidite, ovdje se trenutno cedi grožđe. I dalje prirodnim padom ide do naših podruma. A ovde vino spava i stvara magiju u buradima. Evo, tu je sad, na primjer, lekcija 2024. na odležavanju. Ona će biti na odležavanju sigurno još 1,5 dana. Ovde je Dar, naša sorta, to je naše vino koje je 2/3 rajnski rizling, 1/3 italijanski rizling. Tu iza vas je Tamjanika, standardna naša najpoznatija, koja je sada spremna za punjenje. To vino je postalo zaštitni znak vaše vinarije. Pa da, po tome smo poznati u suštini. I ovo većina je trenutno novog vina, to jest šire koja trenutno vri, sad je u procesu fermentacije. To je sve ovogodišnja priča. Da, većina je dobar da je ovogodišnja priča. Evo, mogu vam sipati da probate nešto novo, što do sada nismo imali. Probajte, u pitanju je jagoda.
Jagoda. Jedna župska sorta koja stvarno ima miris na šumske jagode. Živeli. Jedva čekam da probam. Stvarno miris jagode. Dakle, bit će taj miris i ukus još više oslobođeni vremenom jer ovo je baš mlado vino. Evo, baš pre 3 dana je završilo fermentaciju. Neverovatna aroma. To su mlađi zasadi. Evo, upravo smo u procesu smišljenja dizajna etikete, pa vidjet ćemo kada će tačno na tržište. Kad dođe u prodaju, bit ću prvi kupac. Živeli. Stigli smo i do degustacione sale vinarije Spasić. Domaćine Milane, predstavite nam vaša vina. Krenut ćemo od vina Dar. To je inače kombinacija dva rizlinga, rajinski i italijanski. Pa bih onda nastavio sa tamjanikom baznom linijom, koja je naša najprodavanija etiketa i najprisutnija na tržištu. Onda bih nastavio sa tamjanika selekcije, to je sad se zove lekcija. Posle toga, kada smo u tamjanikama, Aždaja, to je premium vino naše tamjanike, inače u Bariku je rađeno svo vreme. Onda bih predstavio isto i Ruino, to je roze od Rskavca, to je Prokupca od naše autohtone sorte isto. Despot je kombinacija 60% Prokupac, to je Rskavac, 20% Merlot, 20% Cabernet Sauvignon. I imamo još dve nove etikete koje su sad već premium linija. To je Rskavac, 100% Rskavac ili Prokupac, koje je bilo 2 godine u drvetu i još 2 godine u boci. Kao i Župan isto, to je čist Cabernet Sauvignon, 2 godine dugo i posle toga je isto odležavao 2 godine u boci. Izabrali smo najbolje moguće domaćinstvo za priču o ruralnom i vinskom turizmu, zato što vi imate veoma dugu tradiciju i istoriju. Milane, kakav je vaš odnos prema tradiciji u vinarstvu? Pa sa dubokim poštovanjem pre svega, zato što su ti naši preci ipak ostavili jako dubok trag što se tiče vinarstva uopšte u Župi, a i u Srbiji. Župska vina su uvek bilo prepoznatljiva i uvek su bila cenjena, tako da jako nam je velika čast da nastavljamo tu tradiciju i da budemo deo toga. Vi ste se dugo bavili vinima, a onda ste rešili da ih spojite sa turizmom. Kako ste se odlučili na taj korak? Puno ljudi su dolazili i imali su želju da dođu i u velikim grupama. Bio je tada veliki problem smeštaja u Župi. Jednostavno, bili smo na neki način primorani da napravimo taj smeštaj, ali ispalo je to jako dobro. Tako da sada imamo sve moguće uslove da ugostimo vinoljubce, kako naše domaće, tako i strance, koji sve više i više dolaze. I imamo uslove da ih smestimo u dobrom smeštaju, da ih ponudimo dobrom hranom i dobrim vinom. I da zaokružili smo taj deo neki, praktično to nam je servis vinarije. Domaćice, da li je i vama turizam bio prirodni nastavak priče? Pa mi smo od uvijek imali ovde turiste, ali sada smo zaokružili time priču, tako da imamo da se smeste i provodite više vremena u druženju. Tako je. Da li se dese i prijateljstva? Uvek, da. Vas dvojca planirate da ostanete ovde? Pa da, naravno. Kako vi, kao mladi ljudi, vidite život ovde? Pa naravno, mislim, Župa je prelepa i naše selo ovde, Tržac i naša vinarija. Jedna jedinstvena stvar, to je stvarno nešto prelepo. Naravno da ću gledati da ostane ovde ceo život. I da tu stvarim i neku porodicu i da nastavimo svi zajedno. Nikola se slaže? Pa da, od uvek je to bio plan. Nikad nisam hteo da idem negde vani na duže vreme, tako da i ja sigurno ću da ostanem. Imate znanje i iskustvo koje vam garantuje uspeh. Kakve su vam ideje za budućnost? Pa što se tiče vinskih tura, turiste sve više i više. Nadam se da će naša Župa moći da živi od toga. Krenuli smo da razvijamo neke premium brandove, to jest neke nove etikete, pa vidjet ćemo. Kako se tržište bude pokazalo. Tako je.
Da li ovdje ima potencijala za saradnju među domaćinstvima? Naravno da ima. Nama je ideja da povežemo ljudi koji proizvode hranu, koji proizvode još neke druge stvari koje su jako bitne ovdje, koje mi koristimo kad nam dođu turisti. To nam je jako važno, jer tako zaokružimo jednu priču i jednu cijelinu kao jednu kompletnu ponudu. Domaćice, vi oko sebe imate sjajne momke koji vam pomažu. Da li su ta ljubav i podrška ključ uspeha? Tako je. Mi smo ponosni na svoje 3 sina, tako je. Ništa bez njih. Baš tako. U to ime, živeli. Živeli. Vinarija Spasić je mnogo više od dobrog vina. To je pravi odmor u društvu srdačnih domaćina i relaksacija u prelepoj prirodi. Sve što vam treba od informacija je pred vama, a sve što bi vi trebalo da uradite je da ih što pre posetite. Evo nas ponovo u elitnom društvu vinara i ugostitelja Župe. Milane, trpeza je spremna. Kao što vidite ovdje na stolu svakojakih župskih džakonija, župskih posekotina. Tako da ja predlažem da mi krenemo lagano. Da krenemo sa projem od kukuruznog belog sa potočare. Tako je. Divno je osjetiti ukus nesagorelog brašna. A kako smo na jugu, dodao bih i ove belolučene paprike sa grila. Po želji. Jednu, baš tu, izgleda kao za izložbu u Luvru. Pod nožem osjećam kako je mesnata. Gledajte, čudesna simbioza paprika i belog luka. Da, inače kisela paprika koja se peče na roštilju, pa se posebno marinira i sprema za dalju upotrebu. Sa projem je legla kao melem na ranu, a sada da započnemo spektakl kombinovanjem delikatesnih predjela sa nektarima vinarije Spasić. Od čega predlažete da krenemo? Za početak, uz predjelo, krećemo sa laganijom pričom, poput rozeja, koji se pravi od drskavca. Prvo da krenemo sa ruj. Dok je ukus posljednjeg zaloga je u ustima, da nazdravimo. Domaćini, živeli. Izvanredno za predjelo. Od ovako kvalitetnog rozea, molim vas, nikada ne pravite špricer. I nije za špricer. Tako. Ali da ne preskočimo jedan redak specijalitet rezervisan za istinske gurmane, a to su podrobice, odnosno iznutrice od jagnjetine. Mogu da te zamolim. Jednu kašiku samo. Vidi kakva je. Tu je kiselo mleko ko voli, dodatak uz taj specijalitet. Tako je. Kiselo mleko im daje novu dimenziju. Evo jedan zalogaj, pa će se prepričavati dugo. Ali je spremljeno. Ovo nije samo specijalitet, već i ozbiljna ekskluziva. Tako je. I još plus vino i jedan perfect match. Kosmos je naš. Upareno kompletno je. Ako bih mogao ja da dodam nešto, pa puno naših ljudi ide vani i oduševljava se, ne znam, internacionalnim kuhinjama tipa francuska, španska, ali raznovrsnost i takav ukus i sav doživljaj nema nigde kao kod nas. Niko ne ume da poštuje i ceni ono svoje kao naš narod. I na toj temi bi trebalo malo da poradimo. I naš proizvod glavni treba bude gostoljublje. Apsolutno. Ako se slažete. Rekao bih da smo po tome prvi na planeti. Pa, to je svojstveno Srbima da uvek će da ugoste i putnika, namirnika i slučajnog prolaznika, što baš i nije slučaj nigde vani. A to se u praksi može najbolje pokazati ovdje u ambijentu, na primjeru vrhunskog hedonizma koji nas je dočekao. Kiseli kupus sa više vrsta mesa. Tada nam je zamirisao, a sada da probamo kako to majstori prave. Sipe mi samo komadić kupusa bez mesa. Mada ovdje kod vas komadić napuni ceo tanjir. To je parče. Hajde stavi parče mesa. Eto, sa belim prugama. Gledaoci, obratite pažnju na ovu mekoću teksture. List od 4 kupusa koji se kiseli. Mogu li nešto iskreno da vas pitam? Može. Ne zamerite, a da li vidite da se sa mnom nešto neobično dešava? Vidimo I Milane? Vidim sreću. Lebdim zajedno sa ovom stolicom 10 cm iznad zemlje. Naravno, od sreće.
Meso ne moram ni da probam, ono je svoje najbolje ostavilo u kupusu. Ljudi moji, da li je ovo moguće? Domaći zadatak. I još sad kad pridružimo Spasića vina. Milane, s čim predlažete da nastavimo? Zli jezici bi rekli da tamljanika nije za ovo. Evo, ja tvrdim da jestem. Pošto tamljaniku jako lako spariti u dosta vrsta hrane. Ajde da se uverimo u to. Pa da je probamo. Ajde. Za tamljaniku. Živeli. Živeli. Au, koja aroma. Osvežavajuće, posebno posle kupusa. Šta da kažem, idemo onda dalje. Ne bih žurio sa tom, znači imamo i nastav. A dalje je na redu roštilj koji, ako se slažete, ipak pripada južnim krajevima Srbije. Tako je. Kažite mi, koje vino biste uparili sa specijalitetima sa roštilja? Pre svega za glavno jelo preporučujemo prskavac, to je crveno vino koje potpuno odgovara svim ovim našim specijalitetima. Za početak da probam ovaj dimljeni vrat. Ceo dan mislim na njega otkad sam ga danas video u pušnici. Uzet ću ovo parčenci iz sredine i pogledajte kako izgleda kada je dobro spremljen. Nije žilav, sasušen. Što bi rekli anglosaksonci, respect. Za ovo stvarno moje poštovanje. Kad se spremi na roštilju, znači on je tu negde otprilike na 80% pečen, tako dok dođe do gosta, do klijenta. Znači mora da ostane sok, mora da ostane sočno, da bude kako treba. A to je iskustvo i tradicija ugostiteljstva. Ako je potrebno je vreme. Da se nauči ovako nešto. 16 godina. To nije malo. A mi se ugostiteljstvom bavimo blizu 25. A ja nikada do ovog trenutka nisam imao prilike da probam uštipak od teletine. Prvo da ga secnem da vidim presek. Spolje je pomalo hrskav od krčkavalja, a unutra komadići tucane ljute. Ali nije preterano ljuta. Nije. Jer se lepota krije u doziranom začinjavanju. Ko bi rekao da je ovako dobro sa teletinom? Sada je uštipak potpuno novo jelo. Posebno kada krene da rezi posle par trenutaka. A zatim sledi ona vinska nadogradnja sa... A drskac, to je stari naziv za prokupac. Za prokupac. Vi ovdje u župi, gdje god koga pitate, nikom neće reći prokupac, će reći rskavac. Ovih starih ljudi malo ko zna šta je upravo. Onda da uživamo u rskavcu. Ajmo. U zdravlje. Domaćini župe, živeli. Živeli, dobro, da. Ove đakonije sa roštilja sa rskavcem su mi za sada ostavile najjači utisak. A ova priča oko imena Rskavac mi je skrenula pažnju. Nenade, natpis koji imaš na majici, u stvari poruku znaš li odakle si. Sine, tako je. Tako da kad odlučite da se bavite turizmom, prvo se uvek zamislite i upitajte odakle ste. A mi odavde znamo odlično odakle smo. Uz podršku gospodina Spasića i ostalih vinara, tu smo danas gde jesmo. Što kažu navijači jednog košarkaškog kluba, mnogo ste brejaki. Živeli još jedno. Ajmo, živeli. Dragi moji Spasići, posle samo jednog dana, slobodno mogu reći i prijatelji. Današnji dan je bio magičan. A vi, Milijana i Milane, trebalo bi da budete ponosni na to što stvarate, a pogotovo na ovakve sinove. Mi jesmo. Tako je. Kad vina sazru, volao bih da dođem na degustaciju, onako, za svoju dušu. Poziv stoji. Biće nam drago. Do tada ću svima sa toplinom u srcu najiskrenije da vas hvalim. Ostajte nam veselo i zdravo do novog susreta. Mi se nadam da se ponovno vidjeti i do tad, doviđenja. Doviđenja.